Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, ovaj predlog zakona o zaštiti korisnika finansijskih ugovora, usluga kod ugovaranja na daljinu, nam je predstavljen kao nešto novo, savremeno, kao tekovina 21. veka. Pa je rečeno kako se na njemu ozbiljno radilo, trajala je javna rasprava u nedogled, pa su svi zainteresovani mogli da učestvuju, da daju svoje predloge. Onda je guvernerska Narodne banke po sobstvenom priznanju došla ovde spremna da brani svaku tačku, jer je ovo veoma važan zakon. Slažem se da jeste. I ja sam očekivala čudo neviđeno i rešila da u budući sve ugovaram na daljinu za svaki slučaj. I evo sad ne znam zašto sam to pomislila, jer u Srbiji se ugovori na daljinu potpisuju odavno, korisnici su već zaštićeni postojećim zakonom o zaštiti korisnika pri potpisivanju finansijskog ugovora. I u ovom predlogu stoji da sve što nema tu, ima u tom zakonu o zaštiti korisnika pri potpisivanju ugovora i sve što nije ovde navedeno, primenjuje se iz tog zakona. A tamo je više, sveobuhvatnije, detaljnije i onda sam ja krenula u potragu za razlikama. Internet i tamo i ovde. Mobilni telefon nigde. Obaveze pružaoca usluga iste, nosači podataka i tamo i ovde. Potpis, logično, tamo rukom, ovamo elektronski, ali i to smo imali regulisano zakonom. Jedina novina, što nam je guvernerka naglasila kao nešto sjajno i novo, jeste rok za odustajanje od 30 dana, ali samo kod onih korisnika kad korisnik daje novac. Znači kad potpisuje ugovor o životnom osiguranju ili dobrovoljnoj penziji. Uzgred, ima li neki rok za odustajanje od krađe? Neko počne da krade, pa kad ga uhvate, on odustane. Ne mora rok od 30 dana, može i 48 sati, ali treba dati lufta da se lopov predomisli. U svakom slučaju, što se tiče ovog zakona, smatramo da nije bilo potrebno da se zakazuje ovako po hitnom postupku, da se usvaja, da guvernerka nije imala potrebu da radi od jutra do mraka, jer znate kako kažu, ko nije sposoban da posao završi za 8 sati, nije ni za 12. Hvala.